Ja le pote. Sam buzu, pa reći vas. Ja nema ljudi. Moramo, ajde, ajde. Šenso, krećeš li, Šenso? Ne zi, čovali se, buni, kaže, 20 minuta, čekam drugih par i neko ne izlazi. A moji konji spremni. Na crti, ne stižu! 10 minuta, evo ne idu! Pa dobro, Nezir je došao samo da učestvuje. Učestvovat svakako, hajde, šta ima veze? Ti je došao učestvovat svakako, ti ne misli niš pobjeda. Jer sakri se, tamo je tako ti je fino tu. Da se buniš u tom vlasku? Posle broja 3 da bude spreman Ahmetović, Ermin. Treba ga Čaja, Boga se puti. I Čati, Dževad.